Crna Jagode kopa i evo vidite dokle sam okopala kako to lepo izgleda. Nisam imala vremena, ovo su mi jagode mesečarke. Pogledajte vi koliko su one rodila, vidite vi, one rađaju celu godinu. Evo ova zri, još malo pogledajte kako su lepe, zrele. Ali moram da se naoružavam sa živcima da je dobro, vidite kako je lepa. I rodna, evo i drugi je, vidite. Evo vidite kolika je ova, ali ovaj puž došao lepo pa je pojeo. O šta će kad je gladan? Evo. One jedne cvetaju ovde, pogledajte. Kako je to lepota. I ja ovo sad treba sve da uradim. Eto, moram imati živce, vidite kako je to sve. Evo vidite šta znači kad je urađen vrt. A ovde sam malo zakasnila sa verbom, sa rakijom, sa svačim nečim. I onda ja tu svaku travku eto pokupim, počistim, imam kabo, u kabo i ovo lepo nosim na njivu, đubrim znači svoju njivu. A ove imaju ovde, vidite kako su rodne, sam mora da jeo. Da.